Pozdrav svima, dobrodošli u novu lekciju. U ovoj lekciji želimo da rešimo jedan neodređeni integral. Koristit ćemo smenu promenljive. Ovo je zadatak iz Demidovićeve zbirke. Pa da krenemo polako. Što se tiče ovog integrala, veliki je problem zato što ovde dole imamo da je sve ovo na 3/2 i u zagradi imamo 2 sabirka, pa ćemo sad to malo da modifikujemo kako bismo mogli da uvedemo neku lepu smenu. Za početak prva ideja je da uzmemo i da izvučemo iz ove zagrade x na kvadrat. Šta dobijamo? Dobit ćemo gore ostaje dx, a dole ćemo imati x na kvadrat izvučeno iz zagrade. Kad iz jedinice izvučemo x na kvadrat, ostaće 1 kroz x na kvadrat plus, kada iz x na kvadrat izvučemo x na kvadrat, ostaće 1, zatvorena zagrada, i sad će sve to biti na 3/2. To je sada dalje jednako integralu od dx kroz, ovde imamo x na kvadrat, pa je to na 3/2. Dakle, samo da razdvojimo. A ovde ćemo imati, ajde mogu ovako napišem, 1 plus 1 kroz x na kvadrat, također na 3/2. I to je sada dalje jednako integralu od, ovde imamo x na kvadrat, pa na 3/2 mogu ovu dvojku i ovu dvojku da skratim, ali pazite ovde stvar, s obzirom da sam ja kvadrirao, a zatim vadio kvadratni koren, taj broj koji dobijamo, to će biti apsolutna vrednost tog broja, znači neće biti tu samo x, nego će biti apsolutna vrednost od x, pa na treći stepen, a ovo prepišemo recimo 1 plus 1 kroz x na kvadrat pa na 3/2. To je sada dalje jednako. Ja sad želim ovde da se oslobodim ove apsolutne vrednosti. Ako želim da se oslobodim apsolutne vrednosti, kad imate recimo neku, ajde, ne znam koliko je pametno, pišemo ovde, ajde, pisat ću ovde, kad imamo apsolutnu vrednost od x, to možemo napišemo kao x puta znak x, dakle puta signum od x. Tako da kad imam x na treći, ja to mogu pišem kao x na treći puta znak od x na treća. Znak od x na treći isto kao i znak od x. Tako da umjesto ove apsolutne vrednosti od x na treći, pisat ću x na treći puta znak od x. Mada taj znak može se piše svuda. Ja ću ga čak napisati gore iznad razlomačke crte, pošto je to ili je plus ili je minus. Dakle, bitno je samo da vidimo koji nam je znak rezultata. Sad smo se oslobodili apsolutne vrednosti, dakle bit će x na treći i ovdje imamo 1 plus 1 kroz x na kvadrat pa na 3/2. I sad ćemo da uvedemo ovdje smenu. Smena će biti da je 1 kroz x na kvadrat jednako t. I sad veoma lako kad diferenciramo dobit ćemo, kad nađemo izvod od 1 kroz x na kvadrat, da je to minus 2 kroz x na treći dx, da je jednako dt. Sad kad mi ovde bacimo pogled na naš inicijalni zadatak, imamo dx kroz x na treći, tako da i ovde mogu jednačinu da podelim sa minus 2, da bi se oslobodio ove minus dvojke, da vidim čemu je jednako dx kroz x na treći. Dakle, dx kroz x na treći će biti jednako minus 1/2 dt. I onda sada možemo da odradimo smenu lagano, dakle imat ćemo integral od znak od x, a umjesto dx ćemo pisati minus 1/2 dt, tu minus 1/2 mogu ovako da izbacim ispred zagrade, dt kroz, umjesto ovog dole, ovo jedinicu pišemo, a umjesto 1 kroz x na kvadrat pisat ćemo t, pa sve to na 3/2, i to je sada dalje jednako. Ovdje ovaj zadatak sad veoma lak, možemo da uvedemo smenu da je recimo ovo 1 plus t jednako nekom novom slovu, recimo slovu cet, onda će biti da je dt jednako dcet i veoma lako možemo dakle da rešimo ovaj zadatak, dakle to će biti minus 1/2, ajde ovaj signum možemo da izbacimo ispred, mogao sam to i ranije, nego ajde, imat ćemo dt, umjesto dt pišemo dcet i dole ćemo imati cet na 3/2. A šta je to cet na 3/2? To je zapravo kad ga podignemo gore, bit će da je to cet na minus 3/2 dcet.
i onda primenimo onu standardnu formulu koju imamo ako imamo da integral od x na alfa dx, da je to jednako x na alfa plus 1 kroz alfa plus 1 i plus konstanta c. Dakle, ovdje ćemo imati da je to jednako minus 1 polovina znak od x puta, imat ćemo c na minus 3 polovine plus 1 kroz minus 3 polovine plus 1 i plus neka konstanta c, odnosno to će dalje biti jednako minus 1 polovina znak od x puta c na minus 1 polovinu kroz minus 1 polovina i plus konstanta c, pa mogu skratiti u minus 1 polovinu i minus 1 polovinu i dobit ćemo da je to jednako znaku od x puta, umjesto c možemo pišemo 1 plus t pa na minus 1 polovinu, odnosno to će biti jednako znaku od x, a ovo minus 1 polovina to je kao da sam napisao dole kroz 1 plus t. I to je sada dalje jednako znaku od x koren iz 1 plus, vratimo smenu, umjesto t ćemo pisati 1 kroz x na kvadrat plus konstanta c, ovdje sam zaboravio da prepisujem konstantu c, i to je sada dalje jednako znaku od x, a dole ovo mogu da dovedem na zajednički, dakle zajednički će biti x na kvadrat, pa će to biti jednako korenu iz 1 plus x na kvadrat kroz x na kvadrat i plus konstanta c, i to je dalje jednako znaku od x kroz, ovdje možemo ovo da podijelimo na dva korena, ovo da nam bude prvi koren, ovo da bude drugi, pa možemo da ovo predstavimo u obliku dvojnog razlomka, množimo spoljašnji sa spoljašnjim, unutrašnji s unutrašnjim, pa bi onda spoljašnji, odnosno koren iz x na kvadrat došao gore, a dole bismo imali koren iz 1 plus x na kvadrat i plus konstanta c. To je dalje jednako koren iz x na kvadrat i apsolutna vrednost od x puta znak od x kroz koren iz 1 plus x na kvadrat, a to je dalje jednako, mi znamo da je ova apsolutna vrednost od x zapravo x puta znak od x, pa imamo x puta znak od x, pa puta ovaj znak od x, pa kad imamo dva znaka od x, to je znak od x na kvadrat, tako da taj znak nam uopšte i ne treba. Eto, mogu da napišem, znači, apsolutna vrednost od x je x znak od x i puta ovaj znak od x. Pa ovo se kvadrira i uvek je pozitivno, tako da i nema potreba se piše, dakle, kroz 1 plus x na kvadrat i plus konstanta c. Dakle, to je upravo konačno rješenje, ja ću ovdje opet da ga prepišem, dakle, x kroz koren iz 1 plus x na kvadrat i plus konstanta c. To je to što se tiče ovog zadatka, nadam se da zadatak nije bio baš preterano komplikovan i da ste uspjeli da shvatite ove stvari koje su bile vezane za znak kada imamo apsolutnu vrednost. To je to što se tiče ovog videa, vidimo se u narednom videu, pozdrav i sve najbolje!